minuta sa zadnjeg zemljišta kad završi se. Zatvorio sam dipu. Jeste. Izađi! Bravo! Ljudi, ajde nazad, ljudi! Miša, ne može! Bravo, Mačo! Hajde, malo! Hajde! Joj, Aleks! Bravo! Hajde! Driblaj ga! Penal! To! Bravo! Miša, ne može trojica da ostanu u špicu, majstore, malo desni igrača jebo. Do kraja, Ole! Dobra! Bravo! Bravo! Probaj! Hajde, malo! Hajde! Probaj! Bravo, majstore! Hvala, Laki! Daj malo pivo. Ja na kraju svi u ovom što
kaže meni, kaže, tu mi je urat vas,